Ljudi, kako ste mi ljudi, evo me u još jednom videu, izašao sam van, pa rekao sam ako izađem van malo tak snimit ću. Kako ste mi vi ljudi moji, evo van je sklisko ponegdje, moram paziti, znate da sam pričao o tom, zato vam ovak snimam, tako da ne brinete ništa. Eto, šta da vam kažem, lijepo je vrijeme, prohladno je. Tako da, eto, ja ću polako hodati, neću nešto pretjerano snimati jer sam ovo već sve više manje ste vidjeli snimio, tako da eto, uživajte ljudi, pozdravljam Jokin kanal, pozdravljam Ziki Ziki, pozdravljam vas sve, sad ja polako moram tu hodati na nekim dijelovima, tako da eto, ljudi moji, to vam je tako jer je sklisko. Sve do tamo, pogledajte vi to, što je to sklisko, pogledajte vi to. Tako da eto. Šta da vam kažem. Eto, ljudi moji, vidjeli ste, sad malo sam ušutio, bio pa eto. Tako da ljudi moji dragi, mi se vidimo do idućeg videa, lijep pozdrav.